Gospodin Tošiću, ne znam kako počnem ovaj razgovor. U publici se čulo jedno, na terenu se igralo drugo. Ja bih rekao da je sport pobedio, ali da je jedinstvo izgubilo. Pa, slažem se s vama da je sport pobedio, da se ove priče koje su bile u toku nedelja, da smo mi to sve demantovali na terenu. Da kažem, ovo je jedna od slabih igara moje ekipe Balkanskog. Mi mnogo bolje igramo danas, da li zbog sve te priče koje je kružila i Pirotom i Dimitrovom, da će da utakmica ide u drugom smeru, da će jedinstvo sigurno da pobedi. Evo, mi kažem, demantovali smo to na terenu, ali pojedini igrači sigurno su imali pritisak kod sebe, nisu pružili ono što sam ja od njih očekujemo i što pružaju što su pružili u ranijim utakmicama. Jedinstvo je kažnjeno, promašili su nekoliko prilika i na kraju su autogolom, da tako kažemo, odlučili i remi. Jeste, tako i bio u sportu, imali su tri izgledne prilike, jednu prečku stativu, izlazak sami ispred gola, mogli su da realizuju, međutim mi iz kontranapada smo realizovali šansu i 2-2 na kraju. Kad sve sagledate, mislim da je rezultat realan, da kažem, možda će i ovaj bod značiti jedinstvu za opstanak u ligi i očekujem da to je stvari. Ja za moju ekipu imam utakmicu sada protiv Morali iz Vladičinog Hana, mi ćemo igrati na 3 boda, što realno je da očekujemo i kroz dobru igru i očekujem goleadu protiv Morali.